где он? Выйдешь? Он вот там вот сидит сам. У сомнения. Чек он сам вас. Прямо с ним у нас чек. Ну, хит, не до доброго рэка. Да. Чек у вас. Да видим, что можете. Ха, сади вам дупли команды, сатамячи. Ты сячи. Пиздок. Ха. Слушай, слышите вы, как сам я онаку прстиван? И не стали лай доктор Стрэнджер, странац. Оде. Сечи се онака još onaj mali tvoj. Onaj mali. Ali mi odsku glavu. Da, odsku sam ti glavu. Odsku mi glavu. Ona se svi popušili kurčima. I ti isto. Ode ja. Nemoj ić. I ti, i svi ste ga popušili. Idem ti mat. Ne, neš mi imat mater. Majmo ne. Svi ste bili tako glupi i jadni. Ja sam sve došao i svi ste me polizali glavić. Ode cijeli svijet. Srušio sam svaki komadić vašeg svijeta. Da, bilo je tako zabavno. Ovo je oštra stvarčica i ovo je kapa. Čekaj za moju glavu. I sad ćemo sve opet poseksati. Sa penisom. Ne gurat ću vam svoj glatki penis u vaše glatke guze. Tako ćete vrištati. Nećemo vrištati. Da, ovo ćete vrištit ćete. I to jako. E, što je to? Nemo gledat. Sad ćete vidit moj bijes. Češ vidit moj bijes? Pusti me! Neću te pustit, mrštam pizu materno. Pada. Ja sam bio glavni. Čuh, tš! Slide, brate se, brni se. Slušaj sad, ću ti pokazati kako ide voda. Jebate boss. Sad ću te porezati kako si ti mene porezao. Zaboravili ste jedan stvar. Hej, mogu ga dić, znao sam. Nemoj me seks. I znate svi onaj kraj kada kaže mene boli glavić. Sve bi vas vrlo rado poseksao, ali nema vremena za to. Vidimo se, aj bok. Ja rekao sam aj bok.